U skladu sa odlukom Vlade Republike Srbije o uvođenju vanrednog stanja i ukoliko je moguće da se proces rada organizuje od kuće, mi smo tu odluku, da kažem, odmah prihvatili i primenili. Bukvalno naredni dan smo se organizovali da svi radimo od kuće, da budemo u komunikaciji sa našim članicama i međusobno. Verovatno kao i većina ljudi koji su u poslu, da kažem, ipak malo sretni da mogu da organizuju rad od kuće i da provedu više vremena sa svojim bližnjima, sa svojom porodicom. Ja sam jako srećna jer moja ćerka je stigla u zadnji čas i tako da je porodica na okupu i osim rada, moram da kažem, i da uživamo zajedno. Pa verovatno kao i većina naših građana, da kažem, jedva dočekati to stanje u smislu da se normalizuje život u svakom polju, a privatno, da kažem, da ćemo prvo da odemo na more, ukoliko to bude moguće, a drugo, poslovno, da okupimo sve naše članice, da vidimo gde su, šta je to ono što možemo u trenutku da uradimo i najbrže da im pomognemo, a nadam se i da proslavimo kako valja 4. rođendan Diplomacy and Commerce magazina. Veoma mi je drago što su sve komore i poslovno udruženja reagovali tako brzo, jer svi smo mi na usluzi našim članovima i našim članicama, pre svega srednjim i malim preduzećima, kojima najviše treba pomoći u ovom trenutku i zašto su komore i predosetile trenutak i uputile pismo inicijativu ministru financija, gospodinu Siniši Malom. Suština jeste da se malim, srednjim preduzećima, kao što mi imamo puno toga koji se bave uslugama, znači pružanje marketing usluga, ugostiteljstvom, distribucijom, trgovinom, svi oni, da kažem, nisu dovoljno veliki da prežive ovo vanredno stanje, u stvari novonastalu situaciju koja, da kažem, ipak nastupila iznenada, niti imaju takvu akumulaciju da mogu da izdrže sve ove momente koji ne znamo ni dokle će da traju. I zbog toga da im se omoguće poreske olakšice, pre svega odlaganje PDV-a, raznoraznih poreza i koliko toliko da mogu da sačuvaju zaposlene u ovom trenutku.